Dobar dan ljudi, dobrodošli u ovaj video. Danas ćemo, gledajte šta. Ovde treba da namestimo struju. Ja sam sad mislio da stavim ovaj kanalčić, da ne kopam. Ali izgleda ću na kraju da iskopam za žicu ovde da ide. Malo niže, znači ovde se vidi da žici idu na ovamo. Ali idu ovako pa na gore, ili ne, baš ovde idu do ona tamo kutije. Tako da ću ja da idem ovde dole, ću da bušim kanalčić za onaj kaval, da se stavi utičnica za klimu. Kupio sam ove utičnice još pre, ne znam, ima vremena, mesec, dva, tri, keramične i mnogo su kvalitetnije nego ona plastika i jedan ovaj boga mi bio, ne znam, 300-400 dinara na akciji. Ali ovaj nećemo stavljati sad gore, nego ćemo ga stavljati ovde. Ovo još pre 2-3 godine kad sam radio nisam završio sve, samo sam namestio, ovo sam malo izmalterisao, sad trebaju da se stave ove utičnice što ću staviti ovde, da mogu komp koji mi je ovde s desne strane odmah to da uključim, a ne na onaj produžne kablove i ovaj, bit će mnogo jednostavnije što se tiče kablova i onda će morati sve na kraju da se kreći. Ovde unutra ima, sad ćemo imati koliko žica, ne preporučujem ovo da radite, ja nisam električar i to, ali mogu da pipnem, pa da vidim, aha, ovde ima struje od udara, a ovde ne udara i tako to, ako me razumete. Ovde vidim da ima ono dve faze, kako to znam, malo da je struje, znam zato što ima zemlja, još jedno ba, nemamo. Ima zemlja i vidimo ove dve crne. To su dve faze, verujem. Ovo za trofaznu struju još jedno. Ne znam, zato kažem, ne razumijem se najbolje. Ali ono što znam da radim jeste da nađem, znači, nulu, zemlju, fazu. I s toga ću koristiti i ovu ovde napravicu. A da vam pokažem što još imamo od alata. Ovde je ovaj alat, nije moj, to je žene, ona mi je to spremila odmah da počistim, nije ni znala što će da radim. Imamo, znači, glimericu, imamo, sad mi je stao mozak, kako se zove ovo, izolir traku, imamo šar ciger jedan koji će nam dodatno trebati. Takođe, normalno, pre nego što budem ovo radio, ću da proverim gde ima struja, gde nema. Može se odavde proveri. Može, tu žice vire. Ovde me lupila malo. U svakom slučaju, prvo ću da ugasim struju, pa ću onda ovde gore da radim. Prvo ću morati da proverim, tačnije, gde ima struja, gde nema. Ovo ćemo sad da skinemo žice, pa da nastavimo. Vidimo se u sledećem kadru. Bacio sam vas sad ovde na drugu stranu, prvo ću da odmotam zemlju, to je ova žuta, ako majstori nešto nisu, kad su radili struju još davno, davno, davno nešto tu sjevali, ali verujem da je ovo zemlja i tu ne bi trebalo da bude struje. Nema, ali nekad kažu da je zemlja opasnija od faze, samo da znate. Takođe, ove žice su mnogo zamršene, ja ću sad pokušati malo da ih odmrsim. A da, evo još jedna žica, nju sam tražio, ova plava. Da, imamo ukupno 4 žice. S toga ja mislim da ovde ima i trofazne struje. Ili ima dve faze, kao što sam rekao, dve faze, dve nule i uzemljenje. E sad treba ovo skontati, ba, imamo brown žicu, imamo crnu žicu, imamo zelenu. Prilično sam 99% siguran da opet kaže nemojte ovo raditi kod kuće, pogotovo ako ima napalno, ugasite sve, rekao ja. Ali moramo da pronađemo struju. Verujem da treba da se spoje, znači u ovaj ovde, treba da ide, znači treba će da ide ova zelena, jedna plava i jedna brown. Ako ne brown, onda crna. U svakom slučaju sad ćemo vidjeti. Ovo vam je normalna utičnica.
Ovaj poklopac skidate vrlo lagano, imate ova dva šrafa ovde, jedan tu, jedan tu. To samo odvrnete i onda se ova plastika skida. Takođe ne samo što pravimo ovde za komp da imamo struju, već i za klimu gore, jer nije baš najsjajnija ideja da ide na produžni klima kao što je sada, a i ružno izgleda, trebalo bi to je da se sve reši, reguliše. Znači, ovi šrafovi kad se ovako odvrnu, ova plastika ide napolje. Takođe, ako nekad neće da izađe ovo da se odvoji, imate ovde ove pipke, vidite ovde, pa nekad oni izađu i morate ih stisnuti da izađe. Izašlo je napolje, op, i sve se raspalo, nema veze, ujebote, sve se raspalo. Vrlo pazite dobro na ove šrafove da ih ne izgubite. Sad smo namestili dupli posao, jer kako sam držao, sad su nam ispala ove, vidite. Na ove ovde ide faza i nula, valjda se zove faza, nula i zemlja. Faza, ne faza i zemlja, jebi ga, ne znam. Ali vidite ove ovde pipke, ove tu i tu. Tu ulazi utiče onaj bre kad gurnete nešto, u to uđe ona, one dve onako vile i onda ima struje, znači ovu i ovu. Sad ovo moramo da vratimo nazad kako je bilo. Ja verujem da, evo vidi se tačno ovde ide. Znači ovo ide ovde. Ovo ide ovde. Imate ovaj kanalčić ovde, ovako, i vidite odmah ovaj na napolje. Možete pretpostaviti da ovaj deo treba da dođe baš tu. Tako. Sad zašto to ispalo? Pa, neće ispadati sad kad ga dotegnemo i stisnemo i zatvorimo. E, takođe vidite ovde se klimavo, to ćemo isto malo zategnuti. Kaže vam, novi su, nisu korišćeni, onaj, stojali su. Takođe fali mi jedan šraf ovde, ja mislim. A ne, ne fali. To je tako nešto. Dobro. Ovi, kako da zategnete uopšte ovaj, vidi ga što ispada, da stoji unutra, to ću vam pokazati. Inače se to šteluje na ovaj ovde šraf. Na ovaj ovde. Znači kad zatežete, onda se otpušta, a kad otpuštate, onda se zateže valjda. U svakom slučaju vidjet ćete. Mislim kad se ovo, da, kad se zateže ovaj šraf tu i ovaj šraf tu, onda, majko ti ga, ovaj pipak i ovaj pipak unutra u zid se ovako rašire, ovako na napolje se rašire, znate šta ću kažem, ovako dođu, znači što je ovako, ti kad ga zategneš on dođe ovako. I onda se on u kutiji tamo unutra u zidu raširi i ne može da ispadne napolje. Sad ćemo vam da pozovemo majstor Stevu Stolara, da nam objasni šta je ovoliko žica ovde ima bogat, izgubio sam sve delove ovoga, stavit ćemo ga tu. Ali ne pre nego što pronađemo struje, da vidimo da li uopšte ovde ima struje, vrater, ako nema struje, onda je beže. Ova plava, verujem da bi trebalo da se spoji sa bravom bojem. Možda ne mogu ni da dobijem struje. A ovaj ne svetli ništa. Ja da vidimo brown boju, da li će da svetli nešto. Takođe napolju su isključeni par ovih prekidača. Samo vidimo struje ili me na ovu udarila struja, ba. Ovo je brown. A, ima struje, evo ga. Imamo brown, imamo plavu, imamo zelenu. Na ove tri ovde, na ovu i ovu i ovu, znači na ove tri, 1, 2, 3 ćemo da priključimo naš prekidač, a ove crne neću ni da diram, ja to ću samo malo da izoliram, zato što ono ne treba nam, ali idemo ipak da pitamo majstora Stevana, sad ćemo da ga pozovemo. Ovo je nula, tako. Ovo nema struje, ne svetli, plava. Je to... A ovde vidi ima struje. Da, Znači ova i ovu spoje. Ovo ima...
Beži krile. Ovo je i ovo je Faza. faza i ovo je Da, faza. ima Ovo tri je faze, dobro sam je rekao. faza, ovo je nula, ovo je Dobro, zemlja. dobro sam rekao. Znači te tri spajam. Tako. Znaš, čekaj, tako je. Da, ovde, dobro, hvala majstore. Čekaj. Šta? Da, jedna faza ima. Mislim, ima, ovo je faza, ovo je faza, ovo je Tako. faza, ovo je zemlja, ovo je nula. Da. Da. Jer ovde nema struje. Nema. Nema, Ovde tu ima. ima, ovo je nula, ovo je zemlja. Ovde ima. I ovo je zemlja. Tako je. A tamo nema ni jedan štekir. Ima čak od kreveta. A ovo neću, će mi trebati za gore pomoć, samo ima mnogo žice jako. Gde? A tu. Dobro. A šta će ti to kad imaš ovo? Pa ne može ovaj kabel da stigne do tu. Onda samo ovako i šećeš tu i tu staviš jednu kutiju. Evo, kanalčić sam uzeo jedan. A ne treba, ušte moj. Šta će ti kanalčić? Duštemo, a? Ušte moj, Duštemo, sirtik ubušiš jednu rupu za kutiju. Ovo sve namestiš lepo. dobro. Dobro, i ovde ima faza, zemlja. A što ima Da. tri faze? Pa, zato što je trofazno sve. A, dobro sam je rekao, trofaza, trofaza. Da. Dobro. Da. Ove dve Su te ne trofazne. zanimaju. Da. Ove, to su isto faze. Da. Kad se rastereti malo struja. Ne. Beži krile! Kad budeš stisnuo ovo, pazi da ne stisneš. Ne brini, ne brini. Ove. Pazi, tu ima struje. Nam, Ovde nemoj nema, diraš. ovde ima, ovde, ovo je nula. Nula. Pa vidiš šta sam spremio sam. I, ne tako. Ovo je ne. Uvek gledaj, ja sam dole fazu stavio na desno. Znaš? Dobro, dobro. Znači na desno ću ovde da stavim. Dobro, sam Nemoj da, spremio. nemoj još da pričaš, nije moraš klapka da se spusti. Dobro, ne, normalno. Video sam ja sve. Tako da... A di je ovaj kabel? S one strane? Ma, ide čak tamo, vidiš, zato ću da namestim za klimu. Pa šta da ga vučem, razumeš, ide ovde kablovi mi sve. Bolje ovde da namestim struju, A čekaj, čekaj, a da gdje ide se... kabel iz klime? Evo ti iz klime kablo. Taj, Da. ne, onda dobro. A da produžim kabel, da dole ovde i da uključim. Šta da produžiš kabel? Pa ovaj sivi da produžim dovde, pa tu klimu da uključim. No bolje gore. Može se skine klima, ne smiješ da nastaviš kabel od klime. Ništa, tamo će ja gore da namestim utičnicu. Dobro, hvala majstore. Kako se kaže? Nema na čemu. Da. Mani ti te poslove, daj da se završi vrata na radionicu, vidiš što je lepo vreme. Da. Te, samo Kenja. To ću ja da kažem. Idemo dalje. Ugasili smo struju. Znamo gde je faza, gde nije. Šta je, kako je, dobro smo i rekli. Proverit ćemo da li ima i dalje struje. Ne bi trebalo da ima, ba. Kaže da ima. To, brate? Da li ima struje, brate? Spustio sam osigurače. Da ćemo morati pod naponom da radimo. A? To baš i nije pametno, braćo. Boga mi. Hajde da vam dočaram da ima struje. Sad ću da vam zasvetlim ja, da vidite. To će se videti. Evo, vidite, svetli. To je sad zajebano, moramo da čačkamo, ovde ima struja. Nema veze, ajde. Tako da ne radite vi ovo kako ja radim. Evo, ovo ćemo stavimo tu.
Znate šta je problem ovde? Ovde je problem što ova kutija je jako unutra, tamo skroz. I onda ja sad kad budem pokušao ovo da zategnem, ovo neću uvatiti kutiju skroz tamo plastično, nego ću uvatiti zid. I onda neće dobro da drži, brate. Neću vratiti skroz tamo ovu kutiju, zato i nisam stavio bio ovde. Neko je kutiju gurno jako unutra. Ako me razumete što ću kažem. Ovi pipci ovde neće stići do kutije unutra. I onda će onda se raširi tu na malter i onda tu će da ispada napolje, jer će držati najbolje. Ali dobro. Ništa, pazi da desno, smo rekli. No, gde ovdje je nula baču. Ovo bi valjda trebalo ovdje da se gurne. Da, nula ide ovdje. Ovdje ide minus, ovdje ide plus, ovdje ide zeleno. Ajde. Ovdje nećemo da dobijemo lepi napade. Ovde nema struje. Ovde nema struje. Čudino kako ovde nestala struja, ovde i dalje ima. Dobro, šta sad se radi? Koliko treba da je stružava? Znači, vrlo malo ćemo da skinemo kako bi izbegli brate da nas dotakne. Treba mi ovih malo kombinirke. Treba. I ovo nam treba. Skalpe nećemo ni da koristimo. Da nas ne udari struja. Ove kombinirčice imaju ovaj ima ova bre izolacija. Ovo teže se skida ovo kad ne možeš da gurneš ovako. Ja ću pokušati. To jest može se sa skalperom, lakše bi bilo. Ja ga nemam trenutno ovdje. Da. Možda bi bilo bolje da skinemo fazu, pa da slučajno nas udari struja, da umremo, brate. Da ugasimo struju. Dakle, dotaknemo sad ovu žicu što diram. Odmah struju udara bačio. Neće da pita. Mi si igramo. Od stresa moram da prdnem. Krile, boga ti. Da prdiš. Ne, krile, begi tamo. Koja tu šapica? Krile, je van. Nisam ponos skalpe, da bi bude lakše zezno sa svojim. Mislim da sam uspio. Znači, zapamtite, nemojte da dirate struju da ima struja. Oslobodio sam žicu. E sad, treba tu žicu zaviti u ovaj ovde. A ima struju unutra i ovo ispada, da. Nije to taj, to je drugi. Šapice, beži odavde, ima struje, bogati.
Pa neću ja moći ovo dok ima struje unutra da radim. Onaj rožica da se gurno ovo ispada napolje. Negdje će me lupiti. Moramo da idemo da spustimo sklopku, braću, pre nego što nastavimo. Jer opet ovdje ima struje, neću se zezam. Mislim, neće mi baš mnogo biti. Ali što da mu udari struja kad ne mora. Jako sam punih baterije. Brb, pa nastavljamo. Sad nema struje. Proverimo, nema. Nastavljamo s poslom. Guramo jednu žicu ovdje. Nešto nema mjesta da uđe. Onićemo još malo. Ušla. Ćemo da ga zavrnemo. Tako. Treba nam ovaj drugi. Ovaj drugi ide na ovu stranu. Daj ćemo da budemo tu. Ništa, ovo mi je čudno što ispada napolje. Vjerojatno zašto nema ova kapica gore, kako se zove. Aj, novi su. Trebao sam malo da ga raširim ovdje, ovako sa ovim nos. I onda ne bi skakao. Da. Nije to ništa strašno. Kad uđu unutra, sve u redu. Pa sad ćemo još ovu žutu da malo. Opet nisam uzio skalper. Žoha. Znate vi ko je Miloš Đukić influencer, a? A nešto tamo diru struju, isto kao ja sad. On je bolji majstor što se tiče struje. Definitivno. E sad ovo zategnemo. Da ima zemlju. E sad ovo treba da guramo sve nazad unutra. Trebamo iskriviti te žice nekako da sve tu uđe. Da paše. Dok oni ispadaju napolje, brate. Ovo žice unutra. Unutra. Nema mjesta baš unutra ovdje. Nešto zbog ovog matera. Lučić. Ovako da iskrivimo. Tako da iskrivimo. Eto to malter što sam rekao, više će malter da drži tu nego bilo šta. Jedno kad budem zategnuo, neće ni doći do onog tamo gdje treba da to drži, nego će da malter da drži i onda kad budem stegnuo, neće ni držati kao što treba. Ušao. Ovo što odvijemo. Možda se iskrivi. Ja mislim da je sad to. Samo što vidite sad ove. Ovdje kako su kratke. Ja ću pokušati ovo da zategnem. Da mislim da nije stiglo do plastike. Da će to biti jedini problem. Da drži bolje. Možda je stiglo, ne vidim baš najbolje. Ali vjerujem da nije. Sad ove zatežemo levi i desni. Da to tamo levo i desno stisne. Uvatio je. Bogati.
Što telefonom da približim da vidim malo bolje, da li je ili ne. Ovo treba da zategnemo. Da vidimo, sam je vratio plastikom tamo. Ovo desno nije ništa vratio. Ovo je levo, brate, nešto istično, ne znam kako to stoji. Ne znam kako da vam objasnim. Tamo unutra. U sredinu. Stigo do plastike. A nije, brate, stigo. Dok ovo je ovamo. Taj za malo da stigo do plastike. Dobro, idemo dalje. Zumiramo. Tako. Što je sad stavimo? Ovo stoji unutra dosta čvrsto. S obzirom da sam ga zategao do kraja. A nije stigao do plastike. Ovo bukvalno sad na malter drži. To nije dobro. Zašto? Jer sad kad budemo mi vadili šteker i vraćali nazad, moguće da iščupamo samo napolje. E zbog toga, a koliko vidim dosta je čvrsto. A klizi napolje. Jedino da se ubaci nešto, brate, što će da drži. Ali ne znam šta. Ništa, ostavit ćemo ga tako, uključimo jedan i onda kad budemo vadili napolje, ovo ćemo da držimo, a ovo da vadimo. Onda kad budemo krećili to, ćemo da napunimo tu rupu. Ćemo da stavimo dodatno ovo breve. Još jedno. Tu crnu, ne znam kako se to zove. Što... Kutija, brate, da. Crna kutija. Okrugla crna kutija. Ili ćemo nešto da smislimo. Sada bi trebalo, kad se sve uključi, da bude struj sad da full radi. Ili ću da purpenišem, ili ću da ubacim novu kutiju, ali purpen baš nije najbolji ideja za to. Evo sad ovi šrafovi idu, kako bi držali ovu masku, od kako god se zvala ono. Eto tako. Nadam da stegnemo. Dosta je čvrsto, drži samo na levu stranu, a na desnu uopšte ne drži. Konta zbog maltera, taj krug ima previše maltera i onda nešto ne da, ali tu je. Čekaj, kako za thumbnail, a? Evo ti za thumbnail, ba. S nogom, a? Čekaj, da uslikam. Ovako. Evo ti thumbnail, baću. Se vidi da je noga, a? Eto, tamo je, idemo da upalimo struj, da vidimo šta će biti. I da počistimo ovde. Smo namestili ovaj prvog. Ma za poželeti. Idemo da upalimo struju. Šta ti je ovo? Ako bude bum, javite mi. Malu lampicu testirat ćemo. Sad je na nula. Trenutno nema struje, čini mi se. To što ovde nema, ovde bi trebalo odmah da ima. Ne znam zašto. Ovo neće ni duđe, brate. E tako, na broj 1. Radi, paćo. Ma, to je to. Vidite sad kad hoćete da izvadite, ono će da ispadne. Bem ti. Ali dobar je, dobar je. Lajkujte ovaj video, subscribeajte se za još. Ćao ljudi, kao što vidite, to je ovaj ovdje prekidač koji smo radili. Hvala svima koji ste gledali. Mislim, ono, neću kažem hvala svima koji ste gledali, jer vi koji gledate, gledate radi vas, jer se vama sviđali i želite nešto da naučite, ali hvala svima koji su lajkovali, ostavili komentar, možda šerali, jer tako, ako
ostavite neki komentar ili šerate, više ljudi će vidjeti ovaj video. A s obzirom na sve, pokušavamo da sakupimo watch time, evo ga Krile Blade tu, ba, kod struje. Sakupljamo watch time i pokušavamo redovno da izbacujemo videoklipove i verujem samo da kada budemo sakupili taj watch time i opet dobili plaćanje na YouTube-u, da ćemo samo kvalitetnije raditi vide. Bukvalno danas imam da sredim 4-5 videa koje smo nasnimali. I takođe vidjet ćete vide sa terena da radimo i kako renoviramo radionicu. Još jedno da napomenem da bukvalno sada trenutno nemamo nikakav izvor zarade sem advertising marketinga, tako da ako vama trebaju nešto od društvenih mreža da se busta, javite se na moj Instagram. Instagram je dolar.gospoda, imate ga u opisu svakog videa. Pa se čujemo, vidimo u nastavku. Još jednom hvala, najlepše, živi bili, ćao.